za sada na Dakar Rallyu? Sad smo stigli u Saudijsku Arabiju, letili smo juče smo krenuli iz Beograda, letili smo do Dubaja. U Dubaju smo čekali 2 sata i posle smo leteli za Džedu. Osjećam se dobro, sačekao nas Petar Norbrika, pilot koji tu radi već duže vreme u Saudijskoj Arabiji, tako da sad idemo malo na odmor, idemo na ručak. Uzeli smo kartice za telefon, što je vrlo važno za komunikaciju između novinara i servisne ekipe i asistencije. Još par minuta izlazimo sa aerodroma i kreće pravi Dakar. Šta nas čeka? Na Dakaru nas čeka mnogo peska, bit će 4 dana samo peska, isključivo samo peska, to će biti vrlo naporno. Biće svaki dan između 400 i 500 km za merenje vremena, znači specijala, a motor, ja mislim da smo završili kako treba, da smo napravili veliki servis, napravili smo generalku na njemu, ja mislim da bi trebao da funkcioniše. Imamo nove točkove na menju, sve ležaje smo promenili. Ovaj motor je inače već 3 puta stigao do cilja na Dakar Rallyu, ovo mu je 4. godina, otprilike to je to. Ja se nadam još ovu godinu će izgurati, a sljedeće godine, ako Bog da zdravlje i sreće, trebalo bi da krenem sa potpuno novom mašinom. Šta je sad sljedeći korak sutra? Sljedeći korak je odavde, kad krenemo iz Džede, sutra ujutro bit ćemo još tu danas, čak i na večeri, spavamo i ujutro krećemo, oko 6 sati krećemo za Jambo, tamo idemo u bivak, tamo nas čeka motor u kontejneru, tamo nas čekaju ostali takmičari, asistencija kamion, znači onda počinje pravi Dakar, znači ide opet servisiranje motora, ide asistencija pregled, tehnički pregled, komplet oprema treba da se pregleda kod administracija i onda najverovatnije preko sutra ćemo imati pres konferenciju, bit će podijum i krećemo 31. decembra. Biće jedan prolog od 10 km na motocross stazi, to će biti jedna brza trka i tu će da se nameste prva mesta ko će gde da krene prvog takmičarskog dana 1. januara.